kontrole su. Same se odaju. Ti same, tu ja sedam. Da, naravno, bre, ajmo, ne znam kako, pa ajde da priluče. Mi imamo 4 kilo, brate. Da. Evo, stavite to oko zvanje. Stavite, evo, dignite krevet. Sa Filipom i sa Slobom više ne može napada, Slobo više ne zna šta da mu kaže, nema više šta. Sve je rekla što je rekla. Gotovo, WC je isto prošlo, drmanje zida, udaranje, ovaj, odvaljivanje WC šoli, to je prošlo i sad da krademo. Povuci ovo. Šta bi ovo? Sad mora da se priuče malo pažnje. Stavljajte tamo bunker. Ima do maja još dugo. Ja... Ja malo... Stavite ovde sve. Imaćemo, čekaj da slonim, da krevet da pomerite. Ne treba, evo ovde sve, sine, ovako malo i krevet i ovde ovako stavite. Stavio, postavili ste. Evo ovako sve stavite, odmakni još krevet. Vrake, ali si... Makni krevet.